planinama, naš mladi Filip, volonter iz Kosovske Mitrovice, koji je član nacionalnog tima, koji je zaista, iako sa, rekli bismo, mladi i sa malo godina života i životnog iskustva, ali sa velikim iskustvom u volonterskom stažu u Crvenom krstu. I najmlađa je Milica, koju ste naveli, koja je na putu od kuće do škole pružila prvu pomoć. I to su bili vrlo teški izbori, za ovaj put smo se ovako odlučili, ali u svakom slučaju u narednim prilikama ćemo takođe izdvajati uvek konkretne naše volontere. Mnogo vam hvala na svim informacijama i pre samog uključenja mi smo razgovarali o tome da zapravo statistika koju vi posjedujete pokazuje da 70% ljudi izbegava na ulici da priđe nekoj osobi koju ne volji, baš kako ne bi dolazila u dodir, odnosno u kontakt sa tuđim telom. Samim tim možemo evo kroz primer rada jednog volontera Crvenog krsta Srbije, kako smo čuli Bogdana Jašovića, čuti i u kom trenutku ste se vi opredelili da postanete član Crvenog krsta Srbije i kako vi danas pristupate kada imate da li laičko, da li profesionalno znanje iz prve pomoći? Ja sam volonter Crvenog krsta Kraljevo od drugog razreda osnovne škole i ono što je jako bitno jeste da je volontiranje jedan stil života, gde je volontiranje često ne prva sporedna stvar, već uglavnom i prva stvar u životu nas volontera koji smo odrasli u Crvenom krstu i stvarno je jedan veliki deo našeg života što kroz upoznavanje ljudi profesionalno zaposlenih drugih volontera, naravno i kroz sam rad koji je svakako zanimljiv, svrsishodan i jako, da, u svakom slučaju jako plemenit. Plemeniti svojim primjerom, zapravo pozivati i druge ljude na dobra dela. I kako vi reagujete na ovu statistiku koju sam istakla? Kakav je savjet pristupiti ljudima i naravno pružiti im prvu pomoć? Da, sigurno da nije jednostavno nekome ko se ranije nije susretao sa takvim situacijama. Međutim, ono što smo stvarno naučili jeste da je nekad jako bitno da zaboravimo na naše strahove u nekim trenucima, naravno uz adekvatne mere da priđemo i pomognemo nekome. To nije zaista preterano teško, ali ono što neke osnove naravno da moramo da znamo i jednostavno želja da pomognemo nekome kada je na prvom mestu, stvari će sve doći na svoje mesto. I koje su vaše rođendanske želje povodom 148. rođendana Crvenog krsta Srbije? Moja najveća želja rođendanska jeste da se što više mladih uključi u rad naše organizacije i ono što mi kao, da kažem, negde mladi, a malo stariji opet volonteri radimo za mlade, jeste da se trudimo da njima pružimo sve moguće informacije, obuke i naša znanja koje smo stekli godinama kako bi oni bili, da kažemo, ta pokretačka crta i pokretačka snaga organizacija kako i Crvenog krsta Srbije, tako i organizacija na lokalu. Mnogo vam hvala na svim informacijama, još jednom vam želimo srećan rođendan i sigurni smo da će se danas okupiti veliki broj ljudi, kako se čuli u Jugoslovenskoj kinoteci, tačno u 13 časova kada se obeležava 148 godina rada i postojanja Crvenog krsta Srbije, a mi želimo da, pa evo već danas, na ovaj važan dan u istoriji Crvenog krsta Srbije, svi koji nisu još uvek, a želeli bi, da se učlane u ovu humanitarnu organizaciju i naravno da postanu volonteri i da čine dobra dela sa ovim mladim ljudima, ali sa i tekako dugim stažom. Jovana? Dobro, hvala mnogo, Maša. Na današnji dan, pre tačno 25 godina, u dvorcu Rambuje kod Pariza počela je međunarodna konferencija koja je na miran način trebalo da reši kosovsku krizu, koja je tada bila u toku. Međutim, pregovori su završeni fijaskom. Srbija je odbila ultimatum i to je bio povod za bombardovanje naše zemlje. I sad je pitanje šta se sve dešavalo od tog 6. februara pa nadalje u Rambujeu, kako su se vodili razgovori, koje je naredbe iz Beograda slao tadašnji predsjednik Slobodan Milošević, šta za Srbiju u tekstu sporazuma nije bilo prihvatljivo, zbog čega i 2,5 decenije kasnije za kosovsku krizu nema rešenja. Moji gosti, Branko Branković, diplomata i nekadašnji ambasador pri Ujedinjenim nacijama i član srpske delegacije na pregovorima u Rambujeu. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste u Rambu.
I profesor dr. Miloš Laban, politički analitičar. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Hvala što ste došli u Uranak. Hoću da mi opišete i objasnite šta se dešavalo i koji su sve događaji prethodili početku Rambujea, pregovora u Rambujea. Znate šta, dugačka je lista. Šta, kako, zašto i zbog čega. Osnovno je bilo pretnja da se Kosovo definitivno otcepi na jedan ili drugi način. U to doba se čak šuškalo na sve strane pre Rambujea da će, spremili su, i posle pokazalo da je tačno da su spremili bombardovanje već unapred za slučaj da Rambuje ne uspe. Ne uspe po njihovom, a ne po nama je uspeli, nismo prihvatili ono što nam je nametnuto. Tako da svi ti događaji koji su, mislim, ne vredi da ih nabrajamo. Dobro, ali u kojoj atmosferi vi u stvari odlazite tamo? Dakle, da li je to atmosfera gde vi znate da to što bude stavljeno pred našu delegaciju je nešto što ne bi ni jedna zemlja prihvatila? Nismo to unapred znali. Niste, jel da? To nismo unapred znali, mi smo čak imali, neću da kažem, pogrešnu predstavu, ali smo krenuli od jedne stvari, a to je svi pregovori su bolji nego nedostatak pregovora. Prema tome idemo dole da vidimo gde smo, šta smo i kako smo. Kad kažem dole, mislim u Rambuje. I zbog toga smo normalno i prihvatili celu stvar, jer vi znate kakvi su pritisci bili, sankcije i ekonomski i tako dalje i tako dalje. Tako da smo mi sa punom verom u moguće rešavanje pitanja kosovskog na način da on bude i dalje kao i Vojvodina pokrajina Srbije uz odgovarajuće, kako bih rekao, prava i obaveze. Jer pa ste, prava ne postoje bez obaveze. Prema tome i prava i obaveze, i na taj način smo u jednoj izuzetno dobroj veri krenuli u razgovore. A suština, kada pogledamo danas, na današnji dan su počeli pregovori, suština tog fijaska koji se desio je sporazum koji je stavljen pred našu državu, koji bi, kako se tada govorilo, po volji naroda, 3 godine kasnije omogućilo Kosovu nezavisnost. Je li to bila suština? Pa, bilo je mnogo toga, ali je ovo bio srž. Kad kažem volja naroda, mislim na referendum. U celom tekstu je bilo glavna smetnja, to što se tražilo da 3 godine kao bit će deo Srbije, s tim da se napravi referendum. Naravno, mi smo u jednom trenutku rekli, ma kako da ne, odlično referendum, ali u celoj Srbiji. E, tu su i Kristofer Hil i ovaj Volgan Petrić, Majorski se držao po strani ruski ambasador, a to kaže, ne može, to samo mora na Kosovo da bude, mi smo znali o čemu se radi. Znači, to je. E sad, bilo je tu takozvanih predloga vezanih za više zamajavanje preko toga kako bi Kosovo trebalo da ima nezamustavni sud, pa ovamo po namo. Svašta je tu bilo. Mi smo mnogo toga formalno, pravno čak i prihvatali vezano da se Vojvodina, zna se, ima statut, a ovi su tražili da bude ustav Kosova i tako dalje, pa smo tu se malo preganjali, ali odmah da vam kažem, ovo što ja kažem, mi nikada, ni jednog trenutka za sve dane koliko smo bili tamo, nismo videli ni jednog Albanca iz delegacije preko puta nas. Pregovora i razgovora sa njima nije bilo. Kad god smo, izvinite, samo da završim, kad god smo Kristoferu Hilu, koji je bio nosilac svega, rekli, pa čekajte, vi ste nama dali ovo, jer oni su pravili te papire, mi smo davali naše amandmane, dajte da sednemo, da sa njima porazgovaramo. Njegov odgovor je celo vreme bilo, Albanci još uvek nisu spremni za pregovor. Šta znači to nisu spremni? Tako da mi njih ni jednog trenutka nismo seli da razgovaramo, a došli smo do pregovora. Do kraja pregovora. Da, pregovarali ste pregovora, sa Amerikom i ostalima. S tim što je Kristofer Hill je to vodio, rekao sam, Majorski se držao po strani, posle ću vam reći jednu stvar rezano za Majorskog. I naravno, Volgan Petrić je bio, kako bih rekao, onaj u muzici se kaže koji tercira Kristoferu Hilu, što god on kaže, on to podržava. Samo jednu rečenicu. Što danas i radi Evropska unija, jer je on njihov predstavnik. Molim vas, juče je imao na jednoj televiziji, da vi ne volite da se kaže koja je. Volim, što reći. Ne, ne, da se ne, na N1.
pozvan je, vezano za Rambuje, pozvan je Volgan Petrić, govorio je iz Dubravnika. Bože, šta je on laži izrekao oko toga. Posebno oko ovog člana 3. On je rekao, nije tačno to što mi... A šta je bio član 3? Pa to je bio član 3 da se sprovede referendum. On je rekao, znate, mi jesmo tražili da bude referendum, ali ako referendumom se donese odluka da se Kosovo kao odvaja, a Beograd se sa tim ne složi, onda od toga nema ništa. To je notorna laž. On je to sinoć rekao na N1. A da ne govorimo o drugim glupostima koje je govorio vezano za sam tok tog sastanka, razumete? Tako da je to... Ja ću vam nešto, samo jednu anegdotu, mislim da je interesantna. Znate, Madeleine Albright je sa Tačijem malo pa odu u park da kao razgovaraju u četiri oka. E sad, jednom prilikom sam ja sišao dole gde je bio ovaj park od vrata, lepo vreme, i oni se vraćaju posle razgovora. Madeleine Albright ljuta ko pas. Tači uđe, a Christopher Hill je sačeka. I ona njemu ovako kaže. Ako on... Neće, kaže, ni to da prihvati. Ako to ne prihvati, ja odo. Šta je bilo? Tači nije hteo ni ove 3 godine da prihvati. On je tražio da odmah krene sa referendumom na Kosovu da bi se otcepili. Prema tome, hoću da vam kažem svašta je bilo tamo. Da, a u stvari sad kad pominjete Tači, a tadašnju delegaciju, rekli smo dakle ko je bio ispred kontakt grupe, dakle, a tadašnju delegaciju Kosova predvodi Rugova, Tači, Edita Tahiri i Agani, a našu stranu, Ratko Marković i Nikola Šajnović, dakle, vi ste u delegaciji u tom trenutku. Mi smo kao savjetnici u delegaciji. Savjetnici u delegaciji. I zanimljivo je, recimo, da je i James O'Brien, koji je sadašnji pomoćnik državnog sekretara za evropska i evroazijska pitanja, bio u toj američkoj delegaciji tokom pregovora u Rambujeu. I sve u svemu, dakle, opšti utisak je da mi, Srbi, pregovaramo sa Amerikancima vezano za deo naše teritorije. Apsolutno. Tačka, jel? To je bilo više nego 100%. Da. I kada se kaže da se ide na referendum, da u stvari bira narod u to vreme, i ako poredimo Rambuje i kasnije rezoluciju 1244 koja nam se stavlja na sto posle bombardovanja i Kumanovskog sporazuma, šta je razlika? Razlika je velika. Rezolucija 1244 je ostavila mogućnost nama da na ovaj ili onaj način zadržimo Kosovo i Metohiju kao deo teritorije Republike Srbije. Dok je u Rambujeu, to je gospodin Branković lepo rekao, na stolu bio taj referendum, bilo je spor samo da li će posle 3 godine ili odmah biti referendum, kojim bi de facto oni stekli nezavisnost bez našeg prava da se mi uopšte više u to mešamo. To je velika razlika. Ali voleo bih da kažem, da dopunim gospodina Brankovića sa predistorijom. I to treba znati, jer posle 25 godina neke stvari su se iskristalisale. Pre svega, razbijanje SFRJ, koje se odigralo te 91. Ocepljenje Hrvatske i Slovenije je značilo da se kontrolni paket akcija kojim su Srbija i Srbi u okviru SFRJ Jugoslavije kontrolisani izgubio. Jer do tada su Slovenci držali finansije, ključne pozicije u SFRJ iz finansija, a Hrvati su držali i službe bezbednosti i vojsku. Da se razumem, od njihovim ocepljenjem Srbija koja je bila iz 3 dela i naravno Srbija je uspela i u okviru SFRJ da objedini Srbiju, da to više ne bude ova cela republika pod prinudnom upravom 2 pokrajine, nego je to ipak promenom ustavnim tada regulisano. Šta se u stvari događa? Sad događa se građanski rat, nema nikakve sumnje, u kome Srbija ima jednu potencijalnu opasnost za sve ostale. Zašto? Jeste da vojskom komanduju generali, generalštab, ali oficiri, oni koji čine trupu, to su pukovnici, potkovnici, majori, oni su uglavnom Srbi i Crnogorci i krajišnici, razume se Srbi iz Krajine. I to je ono što je trebalo dalje
minimizirati. Znači, moć Srbije je i dalje ostala i kao potencijalna opasnost da se Srbija na neki način proširi i možda ono što je kralj Aleksandar propustio da uradi posle pobede u Prvom svjetskom ratu, da se to posle toga realizuje. Onda je došlo do tog egzodusa, odnosno etničkog čišćenja Srba iz Hrvatske, što ne treba nikako zanemariti. Cifre se tu razliku, da li 250.000 i 450.000, nije bitno, ali time je u znatnoj meri srpski narod, koji je bio konstitutivni narod u tadašnjoj Republici Hrvatskoj pre toga, on je sveden na jedan minimalni procenat i sveden na manjinu. To se isto sad radi i na Kosmetu. I dalje, znači, pokušava se nametnuti taj modus da su Srbi nekakva manjina, a Srbi su stanovnici na svojoj teritoriji, bez obzira koliko ih je u tom delu. Jer ne možete vi svesti tu priču kako nekome se sviđa, nego onako kako istorija kaže. I hoću ovo još samo da dodam. Imao sam prilike, eto tako, pošto sam do te 1991. bio zaista u najužem u rukovodstvu Srbije, pa po nekim elementima ekonomije sigurno i drugi čovek, jer sam bio predsjednik Veća udruženog grada. Imao sam prilike, eto, da pomenem brata Austrijca Andriju Radulovića, koji je radio SDK-u na tehničkim poslovima SDK Jugoslavije. Njegov kolega je bio nekadašnji politički savjetnik za političku istoriju Leke Rankovića. Ja to nisam ni znao da je taj čovjek uopšte postojao. I on je želeo da se sretnemo i on je meni tog, ja se sećam, oni martovske demonstracije su bile ovdje u Beogradu posle 9. marta i to se nastavilo. I mi smo pričali tada u tadašnjem McDonald'su. Tako smo se nekako dogovarali, pomerali mesta, jer on se jako pribojavao da se vidi da se sastao sa mnom. Što sam posle shvatio zašto. On je meni rekao, kaže, ja nemam kome to da kažem današnje rukovodstvo Srbije, vi bez obzira što više niste tu, možete to da prenesete. I rekao je da postoje te transverzale koje idu preko srpskog etničkog prostora. Prva transverzala je Vatikan. On ima želju da se širi na istok. Hrvatska je naravno u sastavu katoličke crkve, verski. Onda ide Srbija, Bugarska, ba boga mi, i posle Crnog mora dalje ka Kavkazu. S druge strane imamo Nemačku, to je taj Drang nach Osten, gde se preko Srbije ide ka energetskim izvorima, što je Nemcima uvek nedostajalo. Sad i vidimo kako su im isekli ove severne tokove, da su u velikim ekonomskim problemima. Treći, veoma bitan pravac, je pravac Rusije, izlazak na topla mora. To je kad kođe ide preko Srbije. I to su ta ukrštanja. I treba gledati u suštini zašto je Srbija, osim podrške sada Ruske federacije, svi ostali gledaju da nas minimiziraju i po teritorijalno i prostorno i pogotovo kao uticaj. Da, ali da recimo, evo i predsjednik je sinoć rekao, niko to što je u Rambujevu bilo ponuđeno ne bi potpisao. Naravno, naravno da ne bi. Ajde ovako da vas pitam, da smo potpisali, da se pojavio taj neko, da je Milošević kapitulirao tada i da smo potpisali sporazum u Rambujevu, šta bi nam se desilo? Kosovo bi posle 3 godine ili odmah posle Rambujea bilo na referendumu. Desio bi se po meni opet rat. Opet, jel? Opet rat. Zašto? Nekim drugim povodom. Ovo je bio povod. Ali desio bi se rat, jer kažem, trn u oku je bila ta vojna moć srpskog naroda koju je nasledio efektivno i naoružanje i kadar iz vremena bivše SFRJ-a, koji su kontrolisali tada, da podsjetim samo ko su bili glavni kontrolori. Bio je čuveni iz Senke Ivan Stevo Krajačić, Hrvat, koji je još iz Drugog svjetskog rata imao takvu moć. Kažu da je imao i bio po mnogo čemu iznad Josipa Broza Tita. Jer ja sam imao informaciju od jednog novinara kome je Ivan, jedan od braće Mišković, pričao. I to je meni novinar ispričao, da ga ne citiram, čovjeka da ne dovodim u opasnost. Koji je rekao da je Mišković, ja mislim Ivan, dolazi kod Tita da mu referiše i zatiče scenu u Titovom kabinetu. Ivan Stevo Krajačić preko puta Tita, njegovog radnog stola, drži noge i okrenute ka Titu, one džonove prema Titu, drži noge na stolu i on je bio zgranut i kaže, ja sam mislio da Tito glavni. Nije, kaže Ivan Stevo Krajačić. Dobro, vi verujete u tu priču. Ja verujem u tu priču, jer sam tu priču čuo davne 90. Pazite, 89. 90. Nije to priča novijeg datuma. Znam, nego ne treba suditi na osnovu jedne priče. Pa vidite, ne sudim ja, ali ima i drugi elementi. Kada je Stane Dolac postao sekretar izvršnog biroa, kojim je praktično preuzete ingerencije Josipa Broza Tita, i on je gurnut u stranu.
Da li je tu bio izgovor s obzirom na njegov sukob sa Jovankom, bračni problemi, šta znam, godine, to nema veze. Da, ali da ne idemo u vreme Tita. Ali ko je bio Stane Dolanc? Pogledajte. Stane Dolanc je držao službe bezbednosti, a on je bio ucenjen čovek. Jer je u mladosti bio u Hitlerjugendu, ima njegove slike u onim špilhoznama Hitlerjugenda, one mrke košulje sa kravatama i sve. I to sam saznao opet, da kažem, indirektno, ali od ljudi koji su imali prilike da gledaju te stenograme, ja lično nisam gledao, prisluškio je razgovor Staneta Dolanca i Lidije Šentjurc, njegove rođene tetke, koja je bila veliki funkcioner politički u Sloveniji. I Lidiju Šentjurc došlo vreme za penziju. Međutim, neće u penziju, zove Staneta, koji je bio sekretar izvršnog biroa, i kaže, ovaj Stane, ovi hoće da me penzionišu. Kaže, tetka, zakon važi za sve. A ona njemu i majku i oca, a kaže, kad ste li da te streljaju, jesi bio u Hitlerjugendu, ja sam te izvadila i sad si funkcioner. I tako se, znači, ti ucenjeni ljudi su mnogo značili, a mi nismo smeli da o njima mnogo govorimo. Da, ali ajde da se vratimo sad na 99. Da to Tito, a razumem poentu zašto se vraćate u vreme da Tita. Znamo da, kontekst. Da znamo kontekst, da. I šta vi radite 17 dana u Rambujeu? To me mnogo interesuje. Dakle, šta? Znate šta? Svakog dana, jel se dešava nešto? Na dnevnoj bazi smo imali u okviru delegacije, kako se to zove, draftiranje određenih papira koje smo predavali drugoj strani u nadi da ćemo sesti da razgovaramo i pregovaramo. Christopher Hill, koji je bio tu gore-dole, i Wolfgang Petrić, oni su to sve uzimali kod sebe, kao tobože će konsultovati albansku stranu. Oni su u stvari to dalje sažvakavali i davali su nama kontrapredloge šta i kako. Tako da je 17 dana, po ceo dan smo imali draftiranje raznih članova, rečenica. To je išlo u detalje šta mi možemo da prihvatimo, šta ne možemo, jer to je veliki dokumenat koji se ticao, kao što sam vam rekao, i Ustavnog suda i mnogo koje čega vezanog za Kosovo i Metohiju. S kim ste na telefonu? Jel ste na telefonu sa Miloševićem direktno? Ne, prvo, vrlo brzo je došao Milan Milutinović, koji je de facto postao šef ovamo, i on je bio stalno u kontaktu sa Slobodanom Miloševićem i za ti 17 dana, barem dva puta, ako ne i tri puta, sad me nemojte za reč, leteo je specijalom za Beograd, noseći sve te papire, konsultovao se sa mnogim tamo i vraćao se nazad. I jednog trenutka, što bi trebalo, malo se zna, ali je kad se videlo da mi ne možemo da isteramo ono što mislimo da možemo da brišemo tu član 3 i tako dalje, onda je Milan Milutinović na sastanku sa Madeleine Albright, koja je dolazila, mi smo imali svi velike sale, pa su Albanci imali jednu, pa su ovi imali ovo troje drugu, pa smo mi imali veliku za našu delegaciju. Došao je i rekao, molim vas, imamo ovlašćenja iz Beograda da vam predložim sledeće. Primite nas u NATO. Madeleine Albright je samo pogledala ovako i rekla je, sad je kasno. Milan Milutinović je tražio da budemo primljeni u NATO. On je rekao, imamo ovlašćenja iz Beograda da vam kažem. Primite nas u NATO. Kad smo videli da je sve živo propalo i da su nam sve živo odbili, onda je on to rekao, ovlašćenje iz Beograda, zna se od koga je mogao da dobije, i ona je samo rekla, sad je kasno, drugim rečima, svema nam je bilo jasno. A samo još jednu rečenicu. Par puta sam pomenuo Majorskog. U jednom trenutku, ambasador Ruski, smo bili Šajinović i ja zajedno sa njim. I on je nas ubeđivao, prihvatite ovo ili će da vas bombarduju. Ja sam bio zgranut. I onda se ga lepo pitam, izvinite, gospodine Majorski, ako će oni nas da bombarduju, pa šta ćete vi da radite? Šta ćete vi da radite, tako je, da. On je odgovorio, mi tu ne možemo ništa. Sve nam je bilo jasno. Braća Rusi. Posle toga, ne, pa to je bio Jelcin. Podobro. Ne se zavaravamo. To je bio Jelcin i znalo se šta radi. I Kozirev, koji je znalo se, bio, mi, Vladislav Jovanović i ja smo 90. koje godine bili u Njujorku na razgovorima oko sankcija.
nama su i Cyrus Vance i svi od Reda i Kofi Annan bili lakši nego razgovor sa Kozirevim u njihovoj misiji. Čuda nam je pravio i predlago koje kakve gluposti u vreme sankcija. Čim je puklo, čim je Jelcin, on je odmah dobio da bude profesor međunarodnog prava i političkih nauka. Da li Los Angeles ili San Francisco, nemojte me držati, dan danas je tamo, ja mu želim dug života, ali tako je. Da, to je bilo sa Majorskim. Razumem, ali u stvari Madeleine Albright tada ubeđuje albansku stranu da oni sve prihvate, je li tako? Znajući da mi nećemo prihvatiti i pregovori propadaju. Ja ću samo nešto da vam kažem. Posle 17 dana. Oni su bili irelevantni, jer je njima naređeno da moraju sve da prihvate. Ništa ona nije morala njih da ubeđe. A i ništa po njih nije loše, da se odmah razumemo. Dakle, to je put ka njihovoj nezavisnosti. Sem što je ovaj Tači tražio od nje, ono što sam malo pre rekao, da čak i te 3 godine se brišu. Ma dobro, ali... Dobro, ali hoću da vam kažem, oni su bili ti koji su samo ćutali i imali da slušaju ono što im se kaže. Posle 17 dana vi odlazite i... I kroz 3 dana je zakazano kao nastavak tih pregovora, tako je bilo, u Parizu. U Aveni Kleber, u onom centru Kleber, svi smo došli lepo i opet delegacija. Isti ljudi. I dolazi ovaj O'Brien i mi njega pitamo, rekao, dobro, kad ćemo da počnemo konačno, sedemo da razgovaramo. On i još 2 su ovako rekli, pa vi uopšte niste došli ovde da razgovarate. Ovi ste dovedeni ovde da potpišete. A šta da potpišete? Ono što su oni spremili. Ali... Sa usvojenim vašim amandmanima ili ne? Pustite me da dovršim. Nikakvi naši amandmani. Tekst koji su oni spremili, a pred odlazak iz Rambujeja, dali su nam nešto što mi pre toga nismo videli. To je ona takozvano bezbednostno vojna papir koji ide uz ovo. Taj papir je podrazumevao 1. 3 godine dolazak nekih jednog dela NATO trupa na Kosovo, da bi se odmah posle toga XY snaga NATO-a razišlo po celoj Srbiji. Prema tome, taj deo smo mi odbili da diskutujemo jer smo znali da to ne vredi da se diskutuje. Tako da je ceo taj papir, ovaj prvi takozvani politički organizacioni i ustavni ako hoćete, i ovaj deo je bio paket svega toga, koji je bio je utorak, 3. dan, na potpisivanju u Parizu. A samo jedno ne razumem. Samo morate da mi objasnite. Možda, ajde, sam nešto propustila. Dakle, nećemo vas u NATO, ali ćemo da rasporedimo NATO snage po teritoriji. Zašto? Ne, čekajte. To su 2 odvojene stvari. Nećemo vas u NATO, ali ovaj sporazum, ako prihvatite, ovako će da bude kako sam rekao. To su 2 odvojene stvari. Jedno s drugim... Razumem, ali to nema veze nikakve sa ulaskom u NATO. Ono što je dosta važno... Ali što? Objasnite mi, što su NATO snage raspoređene po Srbiji? Molim? Što su NATO? Što da rasporede NATO snage? Tako su predvideli da bi se obezbedilo da i u Srbiji svugde praktično se stvori brana prema Rusiji i prema svima ostalima. To je osnova zašto si je na celom Balkanskom poluostrovu hteli da bi odatle, jer pazite, tada nisu ni Crna Gora, ni Makedonija nisu bile u to doba članice NATO-a. Njima je trebalo NATO snage da bi mogle sve to da vrati. Razumem to sve, nego ne razumem zašto nas onda neće u NATO. To je moje pitanje. To je politička finta ili nećemo vas u NATO, nemamo potrebe, sad je kasno, zašto? Prvi deo sa tim papirom je jedno, a nastavak svega toga je nećemo vas u NATO, spremite se, bombardovaćemo vas. Sve smo shvatili. E sad, samo još nešto za Pariz. Mi smo imali, i to postoji, naš tekst koji mi predlažemo umesto ovoga što su nam nametali. To je, sve smo ga radili. I šta smo, kad smo videli šta je, da će se na toj bini potpisati, mi smo naš tekst umnožili u preko 100 primeraka i podelili svim novinarima i kameramanima koji je bilo preko 100. Christopher Hill i društvo su pocrvenili, bili besni ko pas što smo mi to dali, jer smo mi rekli, gospodo novinari, ovo je ono što mi želimo, morate da znate šta je, a ne ovo što se vama potpisuje, mi ne potpisujemo. Gore na toj, mi potpisali su Christopher Hill,
Wolfgang Petrić, Majorski je odbio da potpiše, potpisali su Tači, Rugova i izvesni profesor, odnosno član neke njihove akademije, izvesni Ćosija. Ja njega ne znam, i Petro su potpisali i tako je završeno to sa našim papirom koji smo mi podelili, smo rekli ovo je ono što mi hoćemo da diskutujemo, a ne ovo što vi, što ćete videti, da se potpisuje. Dobro, i 22. marta, šta se dešava? Tadašnji specijalni izaslanik, Holbruk. E pa sad idemo, znamo sve, niste, nemoj da ponavljamo to. Šta se desilo, to je, znamo šta je, finale, sve što je između ostalog je manje više, ako mogu da kažem, i nevažno, važno je ono da su krenuli da nas bombarduju. To je, jer ovo sve što je bilo, to je bila farsa. Naravno, Račak je osnova. Naravno. Znate, Račak je osnova, kao što su bile, sad je godišnjica Markale u Sarajevu. Prema tome, sve je to povezano i tekako. Isti scenariju. Kažem, uvek ide ta isti scenariju. To je proizvodnja tih događaja, kreiranje, koji treba da budu povod. Pomenuo sam u prethodnom izlaganju da ne bi izbegli bombardovanje i mogu i da kažem kako bi dalje išao razvoj događaja. Išao bi razvoj događaja preko Bosne i Hercegovine. Jer znamo da je bombardovana Republika Srpska nekoliko godina pre nego što je krenula agresija NATO-a na SR Jugoslaviju. Tako da bi verovatno to bio razlog u kome bi se morala Srbija da uvuče, da se angažuje i onda bi kao uzvratni udar ido, eto, Srbija se meša i agresor je na teritoriji druge države, to je Bosne i Hercegovine, a to što je realno stanje i činjenice da je Bosna i Hercegovina mnogo manje logična tvorevina nego što je bila SFRJ, koja je bila ipak neka zajednica naroda i narodnosti, imala je tih 5 republika, 2 pokrajine, jedna uređena država, mnogo uređenija nego što je sada Evropska unija i jedna država u kojoj je tek pred kraj došlo do disonantnih tonova među republikama kad je u pitanju odnos prema spoljnom svetu. A pogledajte na šta liči sada Evropska unija. Dakle, to su sve stvari koje treba uzeti u obzir. Gospodin Branković je pomenuo, to je Recep Ćosija, to je njihov akademik, jedan mozak intelektualni je bio albanskog naroda. Naravno, kao intelektualac, on imao tu drugačiji pristup. Ja bih ovdje pomenuo još jednu ličnost koja je bila potpuno potisnuta, to je Veton Suroji, novinar. On je došao ovdje 96. i to jedan naš Albanac, mislim, deo tadašnjeg rukovodstva Srbije, doveo ga je kod mene sa namerom da ja nekako njemu izdejstvujem da ga primi Slobodan Milošević. Međutim, to je bila 96. bilo je to prerano. Ja sam stekao utisak, znate šta? Jedna od stvari koju treba da imamo u vidu, kad razgovaramo sa protivnikom, da ne kažem neprijateljem, jer oni su bili sastavni deo još uvijek naše države i danas su sastavni deo države, bez obzira na sve što se dešava. Po međunarodnom pravu, Kosovo i Metohija je sastavni deo Republike Srbije. Vi uvijek mora da vidite sagovornik, ko je sagovornik. Dakle, sagovornik Veton Suroji sigurno zastupa interese svog naroda i relevantan je. On je intelektualac i novinar, na kraju njegov otac je bio jugoslovenski ambasador. Mislim da je Meksiko. Jeste, i u Španiji je poginuo u nekoj sumnjivoj nesreći. Eksplodirale su mu gume, kao i Slobodanu Miloševiću kod Šimanovaca, što je bilo. To su bile ličnosti s kojima može da se razgovara, pa i na kraju Ibrahim Rugova koji je počeo da smeta. Zašto? Zato što Ibrahim Rugova je, svi zaboravljamo, promovisan bio kao jedan od prvih profesora i rektor je bio Prištinskog tada univerziteta koji je bio osnovan od strane Beogradskog univerziteta. Sve se to zaboravlja. Dakle, po meni, u ovim slučajevima, intelektualci su mnogo fleksibilniji zato što oni gledaju u napred, gledaju daljinu. Sagovornik kao što je Tači, dakle jedan ratni zločinac koji je i osuđen kod nas i bio zbog ratnog zločina i to u pravosnažnom postupku, to što je on kasnije, mnogi drugi oni što su oslobođeni, ne znam ni sam zašto je to bilo potpuno svih tih 2000 koje je Koštunica kao tadašnji predsjednik Jugoslavije amnestirao, jer tu je bilo pravih ratnih zločinaca, bilo i političkih krivaca, to moram kažem, a njih je mogao da amnestira.
Jer nikad ne treba gubiti iz vida da ti politički krivci su dobri sagovornici, jer oni su deo svog naroda i imaju utjecaj. Hoću da kažem da je cela priča u tome da se mora po svaku cenu izbeći dejstvo oružanih snaga u svakom slučaju, ali kad više nemate kud, kao što mi nismo imali kud 99. i moram da kažem, bez obzira da smo sve prihvatili i ulazak u NATO, sama činjenica, zašto oni nas ne bi hteli NATO? Šta bi bilo? Pa neće nas zato što NATO su donose odluke konsenzusom. Oni neće ruski trojanski konju NATO. To je tad bilo jasno. Bez obzira na to što je Jelcin vodio tu politiku, što je u pozadini naravno delovao po meni taj krug koji drži rusku državu još od Petra Velikog. A kako smo mi ruski trojanski konj? Molim? Pa kako smo mi ruski trojanski konj? Pa oni misle da smo ruski trojanski konj. Mi nismo ruski trojanski konj. Nismo, ja sam ubeđen u to. Jer naš narod ima jednu po mentalitetu, pa ne bi opstali u onom vekovnom ropstvu pod Turcima da nismo po prirodi buntovni i ne priznajemo autoritete. To je naša nacionalna osobina, naš mentalitet. To je naš problem. Prema tome, nema niko od nama sa strane da određuje. Mi gledamo svoj interes i da pustimo ljude koji zastupaju naš nacionalni interes, gde bi na kraj bio. Nego večito imamo neke koji tu ubacuju klipove u točkove. Samo nešto ovo oko NATO, što ste bili. Znate kako? Redosled je bio sledeći. Pošto smo mi praktično odbili sve i pošto je očigledno kasnije izašlo na videlo da je već bilo pripremano bombardovanje, kad smo mi kazali primite vas u NATO, kaže Mladen Olbrat, kasno je, zašto? Jer ako nas prime u NATO, onda ne mogu da nas bombarduju. Da li je neko iz delegacije naše razmišljao suprotno? Da li je neko bio za potpisivanje Rambuja? Ne. Koliko ja znam, ne. Pa, znate šta je? Jel mislite danas iz ove perspektive da je to bila greška ili da ste dobru stvar uradili? Pa, ovo što je profesor upravo sada rekao. Znate, mi smo neko koji ima svoje ja i koje zna šta su nacionalni i državni interesi. Vas, ako znate i branite svoje nacionalne i državne interese, mnogi ne vole, ali vas moraju poštovati. Prema tome, danas je tako, bilo je onda isto tako, a njima to ne odgovara zbog onih, sada ne ulazimo u osnovne strateške ciljeve SAD-a i drugih vezanih za Balkan i za odnose prema Rusima. Prema tome, ja sam tamo, bili smo svi zajedno, niko živi nije ni jednog trenutka rekao, ajmo to da potpišemo. To nije tačno. Kogod je mogo da kaže da je tako bilo, nije bilo. Samo za kraj mi recite, vrlo kratko, jel mislite da Hill danas drugačije sagledava situaciju nego tada? Ja ću nešto da vam kažem. Sjedinjene Američke Države, bez obzira koji je predsednik i koja je administracija, oni ne menjaju svoju spoljnu politiku. Prema tome, dan danas, gospodin Hill, moj kolega, ambasador SAD-a ovde, on je onaj koji mora da sprovede ono što Washington kaže. Ali bolje razume? Pazite, razumevanje je jedno, a akcija je drugo. Jeste. To je tačno. Mnogo vam hvala na gostovanju. Da. Pa dobro, to nam je što nam je, da vam kažem, borba. Nije nam loše. Nije nam loše. Ne brinite, samo ako istrajemo na ovome. Citiram, neka bude borba neprestana, nekad prožde pokosi satana, na groblju će iznijeti cvijeće za neko novo pokoljenje. Znači, ako gledamo samo sebe, to nije dobar put. Mi mora gledamo budućnost. Naši preci ne bi prešli Albaniju da su gledali samo sebe. Prema tome i mi moramo toga da budemo svesni. Borba je takva i u toj borbi svako od nas treba se truditi da da maksimalan doprinos, pa i sebe da žrtvuje ako treba. Ako smo gotovi, ali evo da vam kažem, znate kad su pitali Kraljevića Marka od koga se hrabrosti učio, on je rekao od pasa. Kako kaže od pasa? Vidim jednog dana jedan veliki juri ovog malog, mali beži, odjednom stane, okrete se, pokaza zube, ovaj podvije rep i ode. To je ono što mi moramo, a svako će da podvije rep kad vidi da imamo naše nacionalne i državne interese i spremni smo da ih branimo.
To je najvažnija stvar u ovom trenutku. Hvala. Ovaj narod je spreman za to. Slažem se potpuno sa. Hvala vam mnogo na gostovanju.